Dosta zanimljivog sveta ovog kišnog i snežnog jutra stiže u naš studio u Zemunu i hvala im na tome, to govori u prilog njihovoj i profesionalnosti. E, sada ja zvanično da predstavim naše goste, Željko Majetić, predsjednik kluba Vina Surčin, dobro jutro. Dobro jutro vama. Hvala vam što ste došli i što ste tu i Dragoljub Vagić Varga, dobro jutro, Vinsko-Viteški red, Zmaj, Ognjeni Vuk i vi ovoga jutra adekvatno. To ta odora koja se nosi kada pripadate tom klubu. Tako je, to je odora i postoje neka pravila kako za svaki vinski viteški red, kako odora treba da izgleda. Dobro. U našem slučaju to je ljubičasta odora. Lepa je boja. S ovim zlatnim ornamentima, naravno šešir i obeležje, znači ovo je grb ili takozvana insignija. Znači to je... To su obeleže vinsko-viteškog reda. E pa dobro, čestitam vam na tome. Šešir nekako na Srem asocira se potpuno logično. To nije slučajno. To nije slučajno, nikako. Evo idemo, Željko, u susret, pa mogu reći prazniku. Moj jeste lični, ali Sveti Trifun zaista nekako nosi jedan lep duh, jednu vedrinu, mogućnost susreta, sad vidjet ćemo u kojoj meri, i opet pričanja lepih priča, puno smeha, ali ono što jeste vaša profesija je ispijanje kvalitetnog vina, a vaša profesija je da nam nekako to i napravite, to dobro i kvalitetno vino, kako Riesling, tako Rosé, a Boga mi ima tu i crnog vina. Ima. Evo, u prilici smo da naše udruženje organizuje proslavu Svetog Trifuna i Svetog Valentina. Nije slučajno, kažemo, Božja volja je što su oba praznika u jednom danu, tako da sam događaj se odigrava u Surčinu, u našem vinogradu, na centru Surčina i organizacija je kluba Vina Surčin. Morali ste na otvorenom, pretpostavljam. Naravno, zbog korone i mera zaštite mora se to raditi na otvorenom. Hteo sam reći da organizacija je takva da će na centru Surčina u parku biti nekoliko tezgi gde ćemo raditi trodnevnu izložbu vina i to je degustaciona izložba, mogu svi doći. A kada se onda počinje? Za dane vikenda? Sve počinje u nedelju. Aha, ipak u nedelju, znači na sam dan. U 12 časova idemo u vinograde da započnemo zalivanje i orezivanje vinograda. Šta je važno? Važno je starim vinom dati novu energiju čokotu da on krene u novi ciklus obnove i novi život, ne bi li nam za sljedeću godinu dao opet jedan rod i jedno lepo. Jeste zadovoljni ovogodišnjom berbom? Jesmo, godina je bila dobra, imali smo kvalitetno grožđe, dobro vino, čak i vreme sazrevanja vina je isto bilo veoma pogodno, da se možemo slobodno pohvaliti ovogodišnjim vinom. E, to mi je drago, kušat ćemo mi kada za to dođe vreme, rano je još uvek, a ono što čini Surčin specifičnim je zapravo sredina u kojoj živi nekoliko nacija i mi to često razgovarajući ovde, veći broj nacija. Pa jeste, Surčin je multinacionalna sredina, tako da i ovaj praznik slavimo po oba hrišćanska kalendara i festival se zove Malo vina, a mnogo ljubavi. Bravo. Zašto? Pa naši zakoni kažu da baš ne smemo piti mnogo vina u svim prilikama. Naravno, slažemo se. A ljubav možemo konzumirati u neograničenim količinama, što je jako lepo. I neophodna nam je. Evo sada, kada govorimo, i uvek sada već skreću i psiholozi i pažnju da možda nismo na pravi način razumeli tu distancu i to udaljenost, da to nikako ne bi smela da bude ta socijalna distanca i da se nekako udaljavamo jedni od drugih. A mislim da upravo ovi dani koji nam predstoje, a to su dani vina u Surčinu, ali nekako Surčinci vole da se druže, va ga, jel da? Jeste. I koristite priliku. Koristimo svaku priliku i eto, i mi kao klub vina Surčin i kao vinski viteški red Zmaj, Ognjeni Vuk, ovo su dani naši i trudimo se da te manifestacije koje pravimo da imaju, znači da obeležimo taj datum, a i da imaju neki kvalitet.
i da dođu ljudi, da što veći broj ljudi dođe i uglavnom je veliki broj ljudi to posjećivalo, evo ove godine ćemo malo to da bude zbog ove celokupne situacije, prosto adekvatno situacije. Tako je, tako je. Željko, da, ono što hoću da vas pitam, mi sada imamo mlade ljude koji imaju želju i potrebu i da se malo otisnu iz grada i da krenu sa zapravo, eto da kažemo, pa kasnije i svojim biznisom, ali u jedno novo iskustvo da osjećaju zemlju na pravi način i šta im kažete? Ističe se utisak da u ovakvoj priči mora da učestvuje čitava porodica. Pretpostavljam da je u vašem slučaju tako. Jeste, u mom slučaju je tako. U porodici Majetić, to jest vinari i Majetić, ima tri generacije. Imamo mog oca koji ima 80 godina, ja sa 56. To je iskustvo, znači dobro. I imamo sina od 23 godine koji je, ja kažem, rođen u vinogradu. Dobro. I uveliko, znači on već ima svojih dosta vinogradarskih godina, zna dosta o tome. A naravno, svi mu svesrdno pomažemo u tom poslu. A šta je savet, evo, za ljude koji prvi put bi krenuli i odlučili su se upravo za uzgajanje grožđa i kasnije pravljenje vina? Savet je da se prihvate vinograda. Zašto? Loza je najveća snaga na svetu. Dobro. Iz onog malog pupoljka koji krene čim vidi prvi zrak sunca, moguće je da izraste grana do 5 metara. I to već govori o moći. 90% loze mi orežemo u proleće i on izgleda zaista jadno onako orezan, a do jeseni to bude jedan veliki bujan čokot koji na kraju obilno rodi. Bitno je mesto na kojem je takođe vinograd, je li potrebno puno sunca, kakve zemlje? Mora se odabrati adekvatna i kvalitetna pozicija, položaj prema suncu, mora se isto tako odabrati kvalitetno zemljište, čega mi u Sremu imamo u izobilju, za razliku od nekih drugih prostora koje sam video i obišao, gde je zemlja višestruko nekvalitetnija od naše. Mi imamo... Kada je vino u pitanju, tamo nešto možda drugo useva? Ima tu jedan drugi moment. Tamo gde je slaba i nekvalitetna zemlja ne može mnogo roditi. I onda se događa da se slaže priča, mi imamo kvalitetno vino. Da, imate kvalitetno vino, ali nemate dovoljno vina. A Srem je uvijek bio obilan i tako da mi imamo obilne rodove. Vino nam možda nije najkvalitetnije na svetu, ali ćemo se mi truditi da upotrebimo sve što je moguće na ovom svetu da to vino bude kvalitetno. Je li vam važno to predstavljanje samom tržištu, odnosno prepoznavanju, ili spadate u onu grupu vinarija koje žele tu da ostanu negde, da zadrže kvalitet, a da ostanu negde na lokalu? Kako u tome radite? Mi smo mala vinarija i mi ne možemo očekivati ekstremno velike količine vina ni u prodaji ni u rodu, što znači naša bolja strana je kvalitet. I to je nešto na čemu moramo raditi svakodnevno. Svakodnevno, na tome znači insistirate, a onda ćemo mi kasnije u tome uživati. Barga, hoću da vas pitam, kada govorimo o vinsko-viteškom redu Zmaj Ognjeni Vuk, kada je osnovan? Čemu zapravo služi? Kakvu on tradiciju čuva? Delo je tako da kada vas vidimo da on zapravo čuva tradiciju. Jest, jest. Znači, naš vinski-viteški red Zmaj Ognjeni Vuk je počeo sa radom pre 5 godina. Znači, osnovan je pre 5 godina i kao i svaki drugi vinski viteški red. Znači, pre svega, bavimo se promocijom vina, vinske kulture i vinogradarstva. Jedan od prvih vinskih viteških redova napravljen je u Švajcarskoj i sa motivom da piće, vino kao piće, božansko piće, promovišu i da bude ispred svih drugih pića. Pa tako to radimo i mi. E dobro, ko postaju članovi zapravo ovog viteškog reda? Članovi vinskog viteškog reda u našem slučaju, pošto je on i proizišao iz kluba vina Surčin, sad je već i subjekt za sebe, ali znači prvo smo bili svi mi koji ima nas 8 članova, evo sad gledamo članove, da. Da, ima nas 8 i svi smo prvo bili članovi i sad smo članovi kluba vina Surčin, a
znači za jednu stepenicu više postali smo vitezovi nas osam, s tim da imamo tendenciju širenja i svaki član kluba Vina Surčin u perspektivi može da postane vitez vina. E, dobro, ali kada govorimo mi o viteškim nekako onim načelima, vi morate pratiti ne samo sad oko praznika, već tokom čitavog života. Cele godine zapravo sve ono što viteštvo nosi sa sobom, a što se tiče se utisak pomalo nam nedostaje od tih viteških osobina. Tako je, moramo pre svega budemo dobri ljudi, dobri domaćini, pa onda sve ide ono drugo što je vezano uz vinu. I da činite jednu zajednicu. I da činimo jednu zajednicu, da budemo prijatelji. Ako je opet s druge strane, je otvorena da primi neke nove, mlade ljude. Naravno, pre svega mlade ljude. I se susrećete, pravite same skupove? Imamo naše sastanke. Dobro. Imamo, i šta još, znači, sve manifestacije koje organizuje klub Vina Surčin, mi podržavamo, znači, pojavljujemo se zajedno sa klubom Vina Surčin. U stvari, mi smo jedno. Odlazimo u goste kod drugih vinara, oni dolaze kod nas i tako da to onako jedna vrlo, vrlo lepa priča. Za sada nekako tu lokalna sa mogućnošću možda da se razvije kada je region u pitanju, zašto da ne? U svakom slučaju, jačamo svakim danom, pa kad jednom momentu budemo malo... Jel postoje zaista, to ćete vi znati, mnogo lepe destinacije koje negde nas prate, putevi vina od Istre, pa i Slovenije i drugih zemalja u regionu, Makedonije... Evo, u prilici smo da kažemo da u saradnji sa gradskom opštinom Surčin, sa kulturnim centrom, sa turističkom organizacijom gradske opštine Surčin, koje nam pomažu u svim mogućim segmentima našeg grada, moramo ih pohvaliti da su to mladi ljudi koji imaju entuzijazma, koji se trude, koji su bukvalno i mene pogurali, inicirali, ajde da tu napravimo nešto. Dobili smo da naš vinograd i vinarija bude turistička destinacija opštine Surčin. Šta je specifično i veoma dobro, mi smo na svega 12 km od centra Beograda. Dobro. Bilo ko u turizmu da želi da napravi jedan vinski izlet, mora potrošiti ceo dan da bi otišao do Fruške Gore, Topole, Aleksandrovca ili nešto slično, a to sa nama može da uradi u roku od 2-3 sata. I tu mu dajete u vinariji potpuni ambijent, je li tako? I Srema, i što se tiče, pretpostavljam, i hrane koja ide uz vino i same arhitekture. Mi smo odlučili da mi nećemo goste voditi u podrume, da pokažemo prostorne posude i slično, jer nam je vinograd u urbanom delu Surčina i mi ćemo ih dovesti u vinograd. Dobro. Gde, naravno, dobit će i posluženje, i degustaciju, pa naravno moći će i da kupe nešto od naših proizvoda. Tako to obično ide. Biće im ponuđeno. Tako to obično ide. Hoću da vas pitam, evo sad, pišete pesme. Da, ja... Pišem pesme o vinu, eto, moje malenkost. Pesme o vinu. Jeste, najviše o tome. I kad dođe, kad se dogodi ta inspiracija? Znate kako, prosto ono, sada tu ne mistifikujemo stvari. Nema potrebe. Znači, dođe neki moment, prosto počne od jedne reči i onda izrodi se pesma. E, dobro. Tako smo ovde u ovom slučaju, što sam spremio za danas, znači, imamo više reči, znači, vinski, viteški red, zmaj, ognjeni vuk. Dobro. E sad, pošto je zmaj, ognjeni vuk, jedna i istorijska, a i mitološka ličnost, jer od njega je narod stvorio mit, i preko 60 i nešto pesama imate o zmaju ognjenom vuku, to onako ja sam se iznenadio kad sam malo to istraživao. Dobro. E, i znači, to je, sve su pesme vezane za junaštvo. E sad, pošto je, mi nosimo naziv zmaj ognjeni vuk, da bi napravio neku vezu između njega i vina, i čokota, i hedonizma, ja sam napisao pesmu, pa od danas imamo i pesmu koja dežuje ekskluziva za vas. Hvala. Znači, zmaj, ognjeni vuk sad ulazi u priču o vinu i vinogradarstvu. Hajde da čujemo. Evo, ide ovako. Kaže, ima jedna lepa priča, što se priča od davnina. Kad se javi jarka svetlost u zoru pred branje i vijugavo prošeta se iznad vinograda, kažu ljudi, to govori da su tuda projezdili vuk ognjeni i njegovi hrabri vitezovi, projezdili da požele srećnu berbu i rod berićetni.
Ušto je lepo. Bravo. Da, baš je lepo i baš je ovaj... Dobra, baš je lepo, neka divna energija da zapravo krenete u ove dane koje vas očekuju. Evo, pretpostavljam da se ozbiljno, mislim, sa nivoa porodičnog i ovaj same vinarije prave planovi kada govorite o ovom postizanju kvaliteta. Šta su planovi evo za godinu koja je tu na početku? I koliko može da se planira situaciju u kojoj jesmo? San svakog vinogradara je. Dobro. Da. Izađe sunce i da krenemo u vinograd. A to znači prvi prolećni radovi, korezivanje, eto to počinje već u nedelju. Naravno, vreme nam ove godine neće dozvoliti istog momenta da nastavimo dalje, ali prvim toplim vremenom ulazi se u vinograde, počinju radovi i taj san traje do onog momenta dok ne dođe vinski život, podrumski život vina. Dobro. Kad se obere, onda smo tek sigurni da imamo nešto ozbiljno u ruci. Jer to je ipak Božja fabrika. To je Božja fabrika. Ovim rečima ćemo i završiti današnje gostovanje. Zaista divna preporuka kada nam prijatelji dolaze ili prosto kada vikend želimo u jednom divnom ambijentu da provedemo, a sve to uz vino, onda ćemo doći do vas. Biće divno da dođemo i na neke od vaših skupova, da upoznamo te ljude koji čine vitezove sada, s početka 21. veka. I mislim, uvek je lepo kada nam dođete iz Surčina. Bićete nam dragi gost. Biće nam zadovoljstvo. Znam da hoćemo i bit će nam zaista veliko zadovoljstvo. Naši gosti su bili Željko Matić, predsednik kluba Vina Surčin, i Draboljub Vagić, Varga, vinsko-viteški red, Zmaj, Ognjeni Vuk. Vidimo se u nedelju, s početkom ukoliko? U 13 časova na centru Surčina, izložba i degustacija vina. To će trajati i u ponedeljak i utorak. S obzirom da je ponedeljak... Tri dana. Ponedeljak je jačni dan u Surčinu, pa će... Ne možete kažete da niste mogli da dođete. Da, da ćete do tri dana. Veliko hvala što ste bili jutro tu i na divan način obojili ovo pomalo sumarno jutro kada je Beograd...